Nalazim se na jednom jako bitnom mestu jer ovo važi za jedan od najboljih ćevapa koji možete pojesti. Da vidimo šta kaže Hari u travniku. Veličina roštilja i gužva na njemu obećavaju. Lepinja je fino natopljena i cakli se. Uzeo sam jednu desetku, a može se uzme i 15-ica pa i 20-ica. Kajmak ćemo da ostavimo malo da čuči unutra na toplom, dok se ne doda luka koja je sa strane fino izrezana. Ćevapi su neke srednje veličine i apsolutno opravdavaju sve što je njima izrečeno. Dakle, fenomenalni su. Juneće meso, ukus je fenomenalan, kajmak je sjajan. Imaju samo ćevap, vredelo bi zapucati put travnika. Ali to nije sve, jer sudžukice i pljeskavice, majko sveta. Pljeskavica ima malo luka u sebi, sočna je, nestvarno je ukusna, ali za mene su najjači utisak možda ostavile sudžukice. Bez daljnjeg najjače koje sam jeo. Ukus je neverovatan, struktura je neverovatna i ono što je najbitnije, ne vraćaju se kasnije. I za kraj, kako pravila nalažu, jedna urmašica koja je takođe top. Kompaktna i taman slatka.